Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naš današnji gost je gospodin Stefan Lukić, avanturista i dokumentarista. Stefane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Stefane, ti si biciklom obilazio Balkan, obilazio zapadnu Evropu, što se kaže pola sveta. Kad si to počeo, koje si sve zemlje video i odakle ti ideja za takav, za takvu avanturu? Pa da, mislim, to je... Da kažem, bicikla je samo sredstvo za ostvarivanje onog što sam ja u stvari zamislio, a to je da upoznam što više kultura, što više naroda, da jednostavno pronađem inspiraciju za neki svoj regularan posao ovaj kojim se bavim, a to je grafički web dizajn. Jednostavno, svaki čovjek pronalazi inspiraciju u nekom segmentu svog života. Ja sam ta dva točka i pedale našao kao jedan put... za ostvarivanje razno raznih ideja, za upoznavanje, kao što sam već rekao, kultura, naroda, za praktično jedan intenzivan život koji takav način putovanja pruža. Kad si počeo, izvini, sa koliko godina si prvo putovanje neko duže napravio? Pa to je već ono bilo, baš mi bili ono, tipa osnovna škola. I to je negdje bio, da kažem, prvi taj susret sa nekom slobodom, odnosno način da jednostavno pobegnete iz nekog konvencijalnog načina života, susretanja sa svakodnevnim obavezama i tako dalje. Jednostavno, tražili smo neki način da se izdvojimo, tražili smo sebe kao naravno i svi u tom nekom uzrastu tinejdžerskih godina. I to je bio negdje naš put. Kažem naš jer naravno u početku je bilo dosta nas, kako smo dalje rasli i ljudi su počeli da ostavljaju bajkove po podrumima da kreću, da kažem, u neke ozbiljnije, da tako kažemo, priče, mada iskreno ja mislim da to nije način. Ja mislim da je upravo način da se ostane veran i dosadan nekim stvarima koje vam omogućavaju da budete ono što jeste. A da li se sjećaš koje je prvo putovanje tu u osnovnoj školi? Gde ste išli? Gde ste putovali ti i tvoji prijatelji, drugari? Pa, zanimljiva je ta činjenica jer ja u suštini, ja sam dugo godine trenirao košarku i to mi je bilo onako neka glavna preokupacija. Međutim, voleo sam tu i tamo da provozam bajk kao i svi, da odem, ne znam, do neke obližnje reke na kupanje i tako dalje. I tako jednog dana sam ja krenuo i na putu susreo biciklistu koji je... Kad sam ga pitao kao gdje si krenuo, on kaže, idem na vrh Kablara, to je planina tu blizu Čačka, ja sam neki Čačanin, pa to su ti naši kraji gdje smo vozili, ja onako papučama, jadrankama i sa piškirom rekao, Marko, idem i ja s tobom. Ono se čovjek začudio, kao gdje ćeš ti, klirac od 15. godine, ne znam da sam toliko imao, i ono kao, ne, kao idem i tad smo se popeli prvi put i to je bilo to. To je bila takva neka avantura, znaš, da vidiš jednostavno nešto što potpuno nisam očekivao, nisam znao da taj put postoji, nisam znao da taj vrh postoji, nisam znao praktično ništa, a taj dan sam sve to video, upoznao i doživio nezaboravno iskustvo i to je bilo to. Kakav ti osjećaj tad? Kako si se osjetio s obzirom da si se zaljubio kasnije u taj sport i uopšte taj, da kažemo, i hobi? Pa da, u suštini, sport kao sport, ja se ne bavim znači profesionalno biciklom, znači niti tako izgledam, niti je to neka moja glavna životna preokupacija. To jednostavno pruža jedan fantastičan osjećaj u tom smislu da ste radili nešto dobro za sebe, da ste vidjeli neke nove predele, da ste taj dan bili aktivni, a tek kasnije, naravno, kako dolaze i, da kažem, i neki drugi periodi života i studije i tako dalje, u stvari počinje da se rađa ta želja za, to jest, uviđa se nešto više što to putovanje nosi, a to je upravo ono što sam pomenuo, znači, posjeta mnogim mestima, način da putovanje u stvari najbolji način da se nešto nauči. I onda to je svakako bilo, to je bio u stvari moj način da što više naučim, jer jako volim da čitam i da se informišem i da gledam razno razne dokumentarce, zatim da pogotovo istoriji. U stvari sam video da sama posjeta i razgovor sa ljudima nosi najbolje anegdote, najbolje činjenice, najbolje podatke, praktično se vi svega sećate, znači svakog mesta, svakog susreta i to je nešto što nosi, to je svako putovanje nova enciklopedija. Sad ćemo baš da pričamo o tome. Dakle, ti si
obišao dobar deo balkanskih zemalja, ovih naših regionalnih, jesi da, sve no... ili ti je neka još ostalo onako? Ne, sve sam obišao i to je ono što sam, to je zanimljivost, što sam ja njih obilazio baš detaljno, znači nisam ono ostavljao, ne znam, neki zapećak koji nije obiđen, znači moje putovanja su bila baš ono skretanje sa svih glavnih puteva i odlazak u predele u kojima... Pa ono, čak i neki ljudi koji su možda rođeni u njima, žive negde drugde, retko zalaze. Verujem da tu ima dosta negotra, da. Šta da nam ispričaš. Pomenuli smo u razgovoru pre ove emisije da se ti Albaniju uzduži popreko, tako reći, prošao i upoznao. Ona je onako nepoznanica za naš narod u svakom smislu, i u tom kulturnom, i u tom, naravno, da kažemo, i, znači bilo koja strana Albanije nam je, rekao bih, onako dovoljno nepoznat. Pa sad, kakva su tvoje iskustva? Prvi put kad si otišao u Albaniju, pazi, naš narod se onako retko i osuđuje da ide u Albaniju. Otkud ti prva ideja da odeš baš u Albaniju? Pa, iskreno, pokrenuli smo projekat, to je priču Putevi srpske vojske. To je bilo nešto što je prosto toliko, naravno, stogodišnjica kako se bližilo, a mi smo onako počeli da razmišljamo intenzivno o tome, ja sam počeo da razmišljam o tome, ajde snimimo neki materijal, napravimo dokumentarac i tako dalje, i naravno Albanija je bila nezaobilazna na toj ruti. Iskreno, pre toga svega par ljudi sam znao koji su išli ovim ili onim poslom u Albaniju, uglavnom se to poslom išli retko zadovoljstvo. Bilo šverc neki ili? Pa, sad, ono, ne, glavno su bili legalni tokovi, mada upozoravali smo se na prvi put da svašta očekujemo. Ipak, ispostavilo se da nije to bilo ništa strašno. Jedino ulazak prvi, mi smo išli na Skadar, naravno, kao prvi grad koji je najbliži granici. I sjećam se odmah po ulasku, smo imali neki peh, nešto tipa ono, guma eksplodirala, pa smo odmah tu stali i onda kao pričamo na engleskom. Znaš, ono, bilo je malo bojazni, ne znaš prosto šta da očekuješ, jednostavno ulaziš u jednu totalnu nepoznanicu, jer ta zemlja koliko god nam bila blizu, toliko je i daleko. Međutim, odmah smo vidjeli tu prijatnu atmosferu kada pričamo sa ljudima. Znači, ljudi su jednostavno željni razgovora, željni su da čuju odakle dolazimo. I onda, u početku, naravno, izmišljali smo zemlje, ne znam, Poljska, ne znam, Češka, ne znam, ovako, ne znam. Ali, posle određenog vremena sam ja samo prelomio kad smo bili u Tirani, da jednostavno, mislim, nema smisla više da svuda smo vidjeli ono, ajde baš da vidimo kako će da reaguju ono u sred Tirane, uveče u gradu, ono, izašli smo da prošetamo, da vidimo kako će da reaguju kada kažemo da smo iz Srbije, I ono, kakvi su rekli? Svi su bili, ono, prvi mahu više su iznenađeni, ono, kao, otkud vi ovde, znaš, kao, zamisli kakvi si ti ostaviti neko u Beogradu, da, ono, da pitaš nekoga odakle si, pa kao iz Albanije, znaš, ono, iz Tirane. Mislim, naiđeš prvo, naravno, sad je to postalo, ali kažem... Ali mislim da, izvini što te prekinem, ali mislim da ćemo pre u Beogradu sestri Albanca nego u Tirani Srbina, ili se možda baš to, ali verujem mi, koliko god deluje da je to mali, jedan kratak period, u stvari, od 3, 4 ili 5 godina, promenilo se ono vremena, odnosno na tad. Naprimjer, pre 5 godina je stvarno bio događaj da vidite bilo koga, ja mislim da tada nikoga nismo vidjeli, ono, ni jedne srpske tablice, ništa. Sada već ljudi polako počinju da idu, ne mogu kažem, sad smo mi našim putovanjem probili tu neku barijeru i krenuli da jedni od prvih Srba, ne znam, koji su dole proputovali Albaniju uzduži popreko, ali svakako smo bili jedni od malog broja ljudi koji su dole bili u to vreme. Zanimljiva anegdota u Tirani je bila da smo u hotelu u kojem smo odselili, to je hostel, ja odmah tu kod trga Skenderbega u centru, bili smo prvi gosti iz Srbije, pa su se slikali sa nama, pa je to bila atrakcija, pa su slikali naš pasoš, pa znaš, to je bilo ono potpuno jedan događaj. Kako ste se osjećali kad su rekli kao ajde da se slikamo, kad su vam uzeli? Pa ono, bilo je okej, mislim, prosto nismo očekivali, ono, mislim, koja je vjerojatnoća da ono, u jednom ono, hostelu, odmah tu u centru, ne bude neki gost, nekim poslom da je došao iz Srbije, ali eto, nama je bilo skroz zanimljivo i ono, bilo nam je prijatno, kažem, nismo ni jednog trenutka učinili da nešto da se neprijatno osjećamo. Čak kažem i taj centralni deo zemlje koji je opet malo, mislim, znate da to je muslimanski deo, tako da tu opet, ali naravno kao
i svuda u svetu, ono, u većim sredinama, što je stepen obrazovanja veći, što je urbanija sredina, to je naravno i tolerancija. Pogled na tolerancija i pogled na, na život potpuno drugačiji u odnosu, na primjer, na, na sredine kao što je sam sever Albanije, odnosno blizu granice sa Kosovom, gde je opet, mislim, takozvanim Kosovom, tako možemo se kažem Kosovom zato što smo bili Kosovo. Baš u tom dijelu, da. Da. Zato što smo baš bili u tom dijelu Albanije, gde, koja je iskreno bila jedna od naj, ono, naj, da kažem, ratobornijih u tom sukobu kojom je bilo, znači da, najviše boraca, ono, ja ga zovem Kukeš, ali neki Kuks, on je samo 20 km od Prizrena. Tako da, da tu baš i ne vidite toliku blagonaklonost, ali stvarno i tu nismo imali nikakvih problema, čak i kad smo rekli, ono, iz Srbije smo, bilo je ono, okej. Okay. Ništa više od toga. Kakva je Albanija? Kako je njihovo društvo? Kakvi su putevi? Kakav je uopšte život? Ovako, koliko se razlikuje od Srbije? Mislim, ovako uopšte je jedno pitanje polako da krenu. Pa, u suštini, velika je razlika. Prosto imate utisak dok putujete kroz zemlju, mi smo stvarno ono sve delo obišli, ja sam ono sa različitim saputnicima i dosta i sam u prethodne 2-3 godine, uglavnom sam putujem. Sam obišao gotovo sve delove i ima tu se kao da ste, ne znam, u nekoj zemlji tipa jugoistočne Azije ili i po saobraćaju i po nekim situacijama koje svakodnevnim kojima se susrećete. Znači, neki uobičajen način života je potpuno različit. Tipa saobraćaj više liči na Bangladeš, na primjer, nego na neku... Nisam bio u Bangladešu, kako je Bangladeš? Pa, to je... Pričao, rekao sam čisto onako kao ilustracija, zato što je prosto jedno ludilo na ulici, kad ulazite u grad, to je prosto... više ne znam te koja su to prevozna sredstva i ko tu se parkira na sred bulevara, ko je zaustavio saobraćaj i da bi nešto imao da kaže, ili već, mislim, to je prosto neverovatno šta sve možete da vidite. Po autoputima to su najrazličitija improvizovana prevozna sredstva koja čak znam jednu anegdotu da ja nisam imao takva iskustva, ali sam čuo priče da albanske policajce ne podmećujete sa parama, nego tipa on pruži ruku, a vi stavite paštetu, zdenku i to je kao da vam ne piše kasno. I pa da li je tolika kriza? Pa ne, mislim to je, ja sam čuo te priče i skroz ono, nisam ni ja verovao, ali ono, kad sam vidio kakva je situacija, u stvari šta sve ljudi rade i šta se ne kažnjava, ono, prosto vidiš da je tako nešto izuzetno moguće. Da. Tako da kažem ti, ono, putevi su, ono, kreću da sređuju tu putnu infrastrukturu, ali to su putevi tu, praktično, to je sve praćeno prirodne, prepreke su praćene putem, znači ništa nije savlađivano, tipa nekim viaduktom ili ne znam, nekim tunelima i tako dalje, nego to su ono planinski putevi, bukvalno penjete se na 1000 metara nadmorske visine, pa siđete na 200-300, pa ponovo na 1000, serpentine, prosto 90% puteva je tako. I mnogi delovi zemlje su u stvari izolovani, mislim, u vremenu Enver Hođe preko 700.000 bunkera je urađeno betonskih. Ekvivalent 4 ta bunkera, troškovi za 4 bunkera su kilometar autoputa. Pa vi vidite, mislim, ono, koliko je sve drugo zapostavljano da bi se, eto, želja jednog čovjeka ispunila u tim trenutcima. Ti bunkeri sad, jesi nailazio na njih? Ma naravno, to su na svakom koraku. Jel koriste oni sad u neku svrhu? Pa ima par njih na plaži, na plažama su pretvoreni kao neke kafiće, turističke atrakcije. Bila je sad skoro emisija i baš sam prolazio pored tog bunkera. Jedan isto zanimljiv lik, tatu umetnik, on je tokom komunističke vlasti prebjegao u Jugoslaviju tadašnju. Uspio da pobegne, bio je, ne znam, u Paljinskoj skeli zatvor, posle je otišao za Ameriku, tamo je već ušao neke vode, ne znam, kriminalne i tako dalje. Međutim, sad se ono vratio, živi neki zdrav život, otvorio je tattoo studio za tetoviranje u jednom od tih bunkera. Da, i ono, to je sad onako baš zanimljiva priča, ono, ima dosta posla, ono, i dolazimo ljudi iz inostranstva, ono, da vide, znaš, postao je kao jedna vrsta turističke atrakcije. Međutim, prosto, kad pogledate taj bunker, to je toliko... Kako bih rekao, to je toliko moćno urađeno, znači nije se štedilo, tačno se vidi, to je, oni su imali ogromne troškove da uklone sve te bunkere, na primjer, sa plaža. Ono, bukvalno sve plaže peščane koje su inače prelepe, pogotovo krajnji jug zemlje od Valone dole ka Sarandi,
stvarno prelepe plaže, peščane, gotovo da nema razlike u odnosu na Grčku, na primjer, od Krfa pa dole ta regija. Prosto... A kakav im je turizam? Jesu razvili malo turizam? Jesu uložili? Ja, pa... U suštini vidi se, ali vidi se taj pomak, vidi se da se gradi, da su krenuli, ono, da dosta ulažu to, ali ono što je primetno jeste da taj najljepši deo u stvari je potpuno, tek je pre, ne znam, možda manje od 10 godina asfaltiran put tu, da, to je ranije bio makadam, ono, mislim, i tu je ogromna jedna planina, Čika se zove, koja isto tako na 1000 metara, i onda ogromnim serpentinama se put vodi ka primorju. Tako da i taj deo bio baš izolovan, tipa pre nekih 7-8 godina je taj put asfaltiran, mislim prelep je put, prelepa su mjesta, ali vi bukvalno vidite kao kod nas ono selo, neko planinsko selo i sa prelepom plažom gde nema ni hotela, nema, ono, nema nikakve infrastrukture. Mislim, to je prelepo, mislim, ja to volim, meni je to, ali mislim, ono ima ljudi vjerojatno koje... E, već, ono, Saranda, dole, ono je već... To su, mislim, ceo taj deo praktično su Grci, mislim, to su Grci koji su, naravno, tokom komunističke vlasti morali da se izjasne kao Albanci. I tu i arhitektura podsjeća na Grčku. Od Sarande do Krfa vam je mnogo bliže da i mnogo kraće traje plovidba trajektom nego od Igumenice do Krfa. Što, mislim, opet govori da... A da li si u Albaniji, evo, pomenuli smo da si ti jedan od retkih ili da nema tako veliki broj naših ljudi koji odlazi dole. Uglavnom odlaze nekim poslom. Da li si dole susreo nekog ko živi duži period, da se izjašnjava kao Srbin? Da li si imao tako neke, kako da kažem, tako neka iskustva koja su te iznenadila? Pa da, pa tokom prvog putovanja na projektu Putevi srpske vojske, koji inače traju 4 godine, ovog leta sam ja završio ono posljednju rutu, ja sam htio sve rute da prođem, kuda su išli nekad naš narod. Da, poslije za to pitati. Da, čisto kažem, jasno, kao način na koji sam došao do tih informacija. Pročitao sam, Večernje novosti su radile jednu reportažu također nekim zanimljivim detaljima koji su se dešavale tokom tog povlačenja, odnosno Prvog svjetskog rata, i došla sam informacije da postoji čovjek koji živi u gradu Fier, koji je bio živ i koji je dalje živ, a bio je živ i sjeća se povlačenja vojske kada je vojska i narod su bili u gradu Fier. I ono, mislim, to je bilo, znači, idem, morat ću da ga nađem kako god. Imao sam samo podatak da je njegov unuk policajac u tom gradu i to je bilo sve od podataka što sam imao u tom trenutku. I onda smo, ono, ušao sam u gradu, ono, ušli smo, gledamo gde, šta, kako, i ono, do prvih policajaca, kao, i sliku sam izvadio, znate ovog čovjeka. to je bio taj unuk. I onda su oni, pozvali ga, on je bio, nije ni radio tako, valjda, bio je na odmoru nekom i to, ali odmah je došao i on odve, Toma Dimo se zove čovjek, Grk, slep je bio, ali se, kažem, bio jer je 3 mjeseca posle naše posete preminuo. 104 godine imao to kad smo ga posjetili. Koje godine je to bilo, prekoliko? 2014. A, 14. I on je tako razborito pričao o svemu, prosto opisivao je da detalja kako se taj događaj odvijao, a ovo kažem, naravno, nisam odlutao od pitanja, nego kažem, to je samo uvod u to da je njegov unuk prosto zaljubljen u srpski narod, ono, čuva tradiciju, govori srpski jezik, on nam je provodio sve vreme, postoji udruženje Srba u tom gradu Fier, imaju svoju kancelariju sa sve srpskim zastavama, koju on, okej, stoji, niko je nije. Ono dirao ili da su imali neke probleme, bar ono što smo ga pitali, nikakvih problema nisu imali. Skoro sam video priču isto koja me oduševila, ja ću sad, izvinjam se, ono, zaboravio sam ime glumice, ali glumila je Lolu Golubović, posle Tanje Bošković, ako se sjećaš, u Srećnim ljudima. Jo, ne mogu sjetim imena, ali znam koja je. Ona je otvorila restoran u Sarandi, tom gradu, baš na jugu Albanije. Znam da drži restoran dole i da živi, ono, da je pre neku godinu to... I tako da, u posljednje vreme sam čuo, mnogo ljudi me pitalo za te rute, objašnjavao sam im, išlo je dosta, kažem, ja sad izvinjam, ja bih sad voleo da se meni neko javi ko je, ono, dugo, verovatno ima ljudi koji rade, koji su vezani poslom i tako dalje, ali ja mislim da je razlika, odnosno nešto što čini specifičnim, onaj način koji sam ja upoznao Albaniju, upravo taj bicikl i upravo ti zabačeni predelovi kojima sam ja prošao i
i što sam upoznao i te ljude i što sam video tu divlju Albaniju, baš divlju u pravom smislu te reči, znači gde sam prolazio kroz predele koji su odsečeni i bili praktično izolovani pa gotovo vekovima. Jasno, ali možda se neko javi, Balkan Info se gleda i u Albaniji, imamo informacije. Šta sam te da kažem, šta sam te da te pitam, da te vratim na ovog starca samo od 104 godine, da. Šta je on, kakav si razgovor vodio sa njim, šta je on rekao, kako je, šta si ga pitao, na primjer, šta, mislim, koje si teme uopšte otvorio s njim? Pa u suštini, znaš, ja kao, da kažem, autor dokumentarnog filma, ja radim sve. Pa između toga, između ostaloga, i ono, pokušavam da budem i novinar. Dobro, dobro, pa da. Ali, naravno, to je više, kako da kažem, ono, ja pitam ono što mene praktično interesuje, a onda, pa interesovalo me to, prvo sam htio da vidim u stvari čega se on zapravo seća, da vidim ono, mislim, opet čovjek koji je star 104 godine i slep, mislim, ne možete očekivati sad njega da on sad, ali prosto sam se iznenadio koliko je on razborito pričao, čak i ono ponudio nas i rakijom, pa smo popili po rakiju i tako, stvarno se sećao do detalja, ono, pričao je da o vojsci koja je bila tad u jako lošem stanju, u smislu da nije bilo hrane, da je praktično bilo, da su bili jako teški uslovi, ali da su se ljudi uglavnom okej držali, da nije bilo nikakvih napada u tom gradu, da su ih stanovnici lepo primili, da su mnogi ostali tu da žive, jer bilo je ozbiljnih povreda, jednostavno nemogućnosti da se nastavi dalje ka krfu, pa su neki jednostavno ostali praktično u tom mestu i kasnije zasnivali porodice i tako dalje, jednostavno ostali su tu da žive. Takođe, ono, priča je, on je jednostavno toliko, nije slučajno to udruženje Srba baš u tom gradu, jer oni imaju najlepše uspomene na boravak vojske, kao i Krfljani. Bili su jako uplašeni, jer nije baš jednostavna situacija kada vam u grad od, ne znam, par hiljada stanovnika, tada dolazi vojska koja broji gotovo stotinu hiljada. Mislim, nije stotinu ta grupa, ali recimo 20 ili 30 hiljada. To je veličina, da, ono, pet puta više ljudi dolazi od stanovnika tog mesta. Ali, bukvalno nijedna loša situacija, oni su najlepšim sećanjem ostali tom narodu tamo, tim stanovnicima, ne samo Fjera, nego i drugih gradova. I jednostavno, oni upravo iz tog sećanja u tu neku, da kažem, i zahvalnost, jer su oni dosta i dobrog dobili. Albanija je tada bila još uvek jako zaostala zemlja, tad je bila je kraljevina, pa je tu bilo, da kažem, raznoraznih prevrata i tako dalje. Uglavnom, jako, jako, mislim, koliko god mi mislili da, ne znam, ceo Balkan u tom periodu je bio zaostao, Albanija je baš bila u tom trenutku, sad je to... Prednjačila je u tome, da. Da, tako da... A da li ti je rekao, recimo, kako smo iz tog, jel, nekog vremena i odnosa Srbije i Albanije ili tad... ili tad Kraljevine Srbije, došli do ovog sad. Da smo tada imali odlične odnose, a sad, da li ste pravili takve paralele sa tad, koja je to godina, reče, 2014. kad ste razgovarali? Mislite baš na 2014. ili... Pa ne, mislim, generalno na ovaj period ovako loših odnosa. Kako se to izmenilo za tih koliko stotinu godina? Pa, sad, šta reći, mislim, ja stvarno nisam stručnjak sad u nekom, da kažem, političkom aspektu da pričam iz te situacije. Ono što sam ja, u stvari, video, i što je negde moj zaključak, jeste da... u suštini jako smo ne samo mi, nego svi balkanski narodi podložni uticajima sa strane, tako da ti uticaji sa strane u stvari diktiraju raspoloženje određenog naroda. Sad, ako se vratimo kroz istoriju, pa vidimo neke, da kažemo, komunističke vlasti, pa pre toga, mislim, poznato je da se prilikom povlačenja naše vojske, da su albanaška plemena na severu napadala u koloniji ljudi, da, i sa njima smo imali probleme, a opet, mislim,
kažem ovo, posle kako sam se vratio kroz istoriju, to je u stvari ta oblast Klimenti, takozvana, koja je bila jako ratoborna kroz istoriju. Oni, nije to sad od juče, mislim, to je, da, oni da. U prethodnih 5 ili 6 vekova su bili na strani ko više plati, jednostavno njih nije interesovala nikakva vlast, oni su bili okruženi prokletijama, i praktično to im je bila prirodna barijera koja ih je štitila od svih spoljnih uticaja. Oni nisu priznavali nikakvu vlast, oni su živjeli kao posebna država. I to su bila plemena sastavljena, hrišćanska plemena sastavljena od crnogorskih srpskih i albanskih hrišćanskih plemena. Je to bila zajednica, znači Klimenti, oni su potpuno nezavisni od bilo kakve vlasti. Znači, tipa, dok je u Kotoru, dok je bila Mletačka republika, oni ponude više novca, namirnice i tako dalje, a se bore za njih, oni se bore za njih, dođe neko drugi ponude, znaš, mislim, to je... Da, racionalni ljudi. Da, to je bilo tako, znači, ako se pogleda kroz istoriju sve to, onda, znaš, negdje dođe. E sad, ova najnovija, mislim, dešavanja, ja kažem, ne znam, mislim, ja uvek gledam ljude kao dobre i loše, znači, tako ih i delim. Ono. Ja sam, na primjer, ja sam loše situacije, odnosno, da kažem, neprijatne situacije ima u Grčkoj koja je nama bratska zemlja, ali dalje imam najlepše mišljenje. To ćemo kasnije. Samo da te zadržim ovde na Albaniji, pre nego što ti mogli bi da napravim emisiju od 5 sati, koje su sve zemlje, ali morat ćemo nešto da izdvojimo. Pravio si dokumentarac Putevi srpske vojske, je li tako? Da, da. Jesi prolazio si tim putevima, rekao si da si poslednju rutu završio nedavno, ili da? Relativno skoro. Kakvi su to putevi, kakav si utisak, kad uporediš ono što smo, jeli, svi čitali u školi ili gledali neke dokumentarce i to što si ti bukvalno doživeo na bajku, kakvi su ti utisci, šta si video sve? Pa, meni je drago što sam sve te puteve, ta posljednja ruta kojom sam obilazio, ona je jako zanimljiva, je baš ide kroz srce prokletija, ona prošle godine su krenuli da je sređuju i da asfaltiraju, to je dobijena neka donacija i, kažem, ta oblast Klimenti da se poveže sa ostatkom zemlje jer je bila vekovima izolovana. Ja sam je prošao dok je bila još neasfaltina, dok je bila divlja i to mi je baš drago što sam tada ono uspeo da vidim. Pa, prosto neverovatno, to je, mislim, zamislite Albaniju kao najizolovaniju državu sveta, ono, kroz vekove, maltene, i onda, najizolovanije oblasti u najizolovanijoj državi, mislim, to je, prosto možete svašta da vidite. Putevi su opasni, ali opet, sa druge strane, i fantastični, zato što upravo vode kroz naselja koje su na nevjerovatnim mestima, to je u podnožju vrhova planina koji su preko 2000 metara. Oni su jednostavno sačuvali neke plemenske aršine, zakone po kojima se ponašaju, jednostavno od, da kažem, ono, tih, ne znam, vidite, na primjer, kafanu, odnosno neki kao bar, koji onako improvizovano funkcioniše stotinama kilometara od prve neke ozbiljnije naseobine, gde nema puta, gde nema ništa, ali oni su jednostavno tu sresređeni na sebe i tu su razvili neki svoj način života, jednostavno. Svoja pravila i... Da. Ono što me, naravno, što me potpuno začudilo je što tu funkcioniše, na primjer, osnovna škola koja je puna dece, onda prodavnica, kažem, kafana, svako selo, ono, prosto ima, to je jednostavno nešto što je normalno. A kakve su cene, kakav je životni standard, je dosta jeftinije nego u Srbiji? Da, to je da, mnogo, mnogo jeftinije. Koliko, ajde, možda se setiš, ne znam, jesi pio negde kafu ili nešto, da uporedimo? Pa mislim, sama činjenica, evo sad ćete, na primjer, u Tirani, taj hostel koji je u centru, prenoćište sa večerom i sa doručkom je koštala, mislim, 7 ili 8 eura. Mislim, na primjer, u Beogradu, pa i u nekom manjem gradu ćeš vrlo teško u Srbiji to naći. Da ćeš naći. A kakva je hrana, recimo, evo kad smo kod doručka i večere? Pa, ništa sad nisam nešto vidio specifično da se koristi, ono, u odnosu na neke druge balkanske, ono, zemlje, mislim, uglavnom sve isto, ono, dosta, jaretin, ono, to forsira, mislim, ono, to im je, A kad si pričao sa mladim ljudima dole, ili generalno s ljudima, kakve su plate dole, kako oni, šta oni kaže, oni vide u toj zapadnoj Evropi neki spas? Da li imaju neku povratnu informaciju u Srbiji, da kažu, joj, bili smo u Beogradu, ne znam, ili bilo šta što ima veze s nama?
da misle recimo da je ovde mnogo bolje nego kod njih. Pa, da, slična situacija, pa ću ti reći. Pa tu su negdje ono, plate kao i kod nas, s tim što oni su dosta išli na jug Italije. Ono. A ja sam imao prilike, baš sam bio skoro kod nekih prijatelja dole, na jugu Italije. I tamo nije situacija sad nešto sjajna da bi, ne znam, neko koji ono, imigrant dobio posao, pogotovo ako ilegalno tu i tako dalje. Tako da, dosta njih se vraća sad sa juga Italije u Albaniju, zato što opet koliko toliko raste, ono, ako ništa drugo, bar taj turizam kao grana neke privrede, pa uspevaju da pronađu. Znam da su oslobođeni svih poreza kad nešto otvaraju, da im tu država koliko toliko izlazi u susret, pa sad oni tu vide neku, da kažem, svoju šansu. Da. Kakve su penzije, recimo? To je nešto niže. Pa to sad, mislim, koliko god, ono, tu su negde, da kažem, u nivou i sa platama, sad verovatno i sa penzijama, to ne znam, nisam ovo sa nekim starijima sad pričao o tome, nisam nešto toliko, ali ono, u razgovoru smo ono prolazili kroz to, ali svakako mislim da za to koliko god možda da je manje što prime, mislim da mogu mnogo više da kupe. Da, to je, ja mislim, to je ključno. Mislim da je to ključno. A kakav oni imaju utisak, Albanci generalno, Srbi u Albaniji, ne na Kosovu, posle ću te pitati za Kosovo. Pa, u suštini, nisam video, kažem ti, nikakav problem nisam imao, pogotovo, mislim, ako vide da mogu imaju neku korist od tebe, da ti, na primjer, hoćeš da platiš njemu za prenoćište ili hoćeš da kupiš nešto kod njega u prodavnici, tu su tek maksimalno korektni, A i ovako, u svakom razgovoru, mislim, tipa pitali smo policajca u Valoni gde se nalazi smeštaj koji smo bili rezervisali, ali nismo mogli da pronađemo tu ulicu, on je zaustavio saobraćaj i on odveo nas do tog smeštaja. Hoću da kažem, imaju, a nismo mi tražili to da radi, ne to samo radi, da ne bude zabavno. Jednostavno, ja nisam imao nikakav problem sad. A nisu pokretali neke, ne znam, političke teme, jer su pitali nešto, ne znam, o Miloševiću, kako je u Srbiji, su se interesovali da su te nešto zapitkivali, da... Jesi imao neke takve iskustva? Pa, u suštini, kažem ti, ne. Gledali smo, mi rekli smo iz Srbije, rekli smo da smo tu na nekom proputovanju, da jednostavno želimo da upoznamo što više od Albanije i tako dalje. Dobro, nisam sad te odijem toliko istoriju da im objašnjam da ja idem sad putevima kojima se povlačila srpska vojska pre 100 godina i tako dalje. Ali nismo potezali, kažem, toliko ta politička pitanja. Kao što oni ne vole neki period tipa vezan za Envera Hođu i nešto što je donosilo, da kažem, njima neke probleme kroz istoriju, jer vidiš da kad ih pitaš par pitanja, kako je bilo tad, mislim, kako je bunkeri, šta se dešavalo, kako ste bili tako izolovani, oni su pokušavali da preplivavaju Ohrid, da pređu tamo preko Prokletija u Jugoslaviju, tadašnje, njih su oni graničari ubijali, mislim, ti bunkeri su služili, nikad nisu služili za odbranu zemlje, nego da graničari iz njih smaknu svakog ko pokuša da pređe Jugoslaviju. Tako da vidim da im je to bolno i onda nisam ni forsirao tu temu, znaš. E sad onda bilo bi nepristojno od mene da ja njih pitam, a šta vi mislite sada o Srbiji? Dobro, rekao možda ste eventualno. Ne, kažu i oni, svi pričaju da bi vole da dođu u Beograd, ali isto se, imaju taj strah, pitaju je li sigurno. To te pitam, da. Pitaju je li sigurno, šta mislite, šta vam preporučite još da vidimo u Srbiji, u koji grad bi smeli, gde su više nacionalistički, gde su liberalni ljudi. Mislim, to je nešto uopšteno što i oni pitaju. Njima smo mi neka, da kažem, intriga, nešto što ih negde kopka, što bi jednostavno voleli, znaš, da... Pa i Berlinski zid dok je bio, ljudi su voleli, znaš, da provere sa druge strane, da je šta se dešava, znaš, tako da... A kakve su Albanke, recimo, ovako, pošto ima dosta mladih, natalitet je visok, jesi se upoznao s, ne znam, nekom devojkom ili generalno mlađim ljudima, nebitno da li devojkom, da li... nekim momkom, jel? Kao mladi ljudi, mislim, ne, ne u tom smislu. Upoznao sam se sa momci, mislim, ne, pa, kažem ti, mladi su skroz otvoreni,
hoće da jednostavno i oni vole da putuju, vole jednostavno sa otvaranjem zemlje je njima isto otvoreni neki novi horizont jednostavno kada tvoji deda i baba i roditelji žive u državi u kojoj je sve usresređeno, znači na granice koje su i jednostavno nikakva dalja pitanja, niti putovanja, niti jednostavno u Albaniji se znalo, ne znam, na prste jedne ruke a prebrojiš ljude koji su tad mogli da izađu iz države i ne znam da putuju. Nikome nije bio dozvoljeni. Tako da sada oni znaju kako im je bilo tad, tako da sad cene to što mogu da otputuju, što može neko drugi da dođe i naravno usresređeni su da shvate i oni da je obrazovanje ključno, da jednostavno da treba da su usresrede na sebe, na svoj napredak, na putovanje, na nešto što, da kažem, nosi dobro. Mislim, da li je to sad, zato što smo mi uglavnom sretali takve ljude, zato što sam i ja negde iz te priče, pa mi je bilo za, da kažem, ono, s njima sam mogao naći neki zajednički jezik da možemo da popričamo o tim temama. Ne verujem sad da je neko koji je sad nacionalistički opredeljen nešto imao mnogo da priča sa mnom, ono, znaš, da. Tako da, eto. A recimo kad bi morao da uporediš sad Albance iz Albanije i sa Kosmeta, da li on, kakav je njihov stav prema, prema njihovim jeli, sunarodnicima ili odnosno sa istom nacionalnošću na Kosmetu? Pa što odmah ću ti reći, ako sam u Albaniji imao hrabrost, ja kažem, ono, u svakom trenutku, kad sam iz Srbije, čim sam prešao Ibar dole na južno od Mitrovice. Digao si tri prsta odmah i... Ne, tu uopšte nisam teo, jer sam svestan da je to opet mnogo osjetljivije područje. Nisam imao nikakvih problema, ono, svuda sam prolazio, normalno, okej. Čak sam ono par puta i popričao sa ono, ljudima, naravno na engleskom, ali nisam htio da potenciram tako neko pitanje, jer jednostavno i dovoljno već rizikom što sam prešao dole, ali mislim, ono, znam ljude koji su međuvremeno išli do Prištine biciklom i dole baš na jugu i ono, pričao su u Srbiji, stvarno nema, vjerovatno ja ne bih imao, ali opet, eto, nisam htio da riziku. Kažem ti, nisam ono potencirao toliko to političko pitanje na putovanju, ali mislim da generalno da pogotovo taj liberalni deo Albanije naravno nije baš nekog sad pretjeranog, nema neko pretjerano lepo mišljenje sad o svemu onome što se dešava na... Mislim, verovatno njima jasno da su iza tih, da kažem, ono, velikih, ne znam, boraca za samostalnost i tako dalje, da su tu već neke druge priče, da to nije baš skroz patriotski, da to ne odražava pravu istinu i ono onako što je... Onako kako se prikazuje. Da, onako kako se prikazuje. Tako da, u suštini, ono, vi kad idete kroz Albaniju, vi vidite na svakoj pumpi, na hotelima zastave Amerike, Europske unije, Kosova i Albanije, mislim. U Albaniji se... Da, ali opet nije uopšte toliko, ono, bar ja što sam razgovarao sa ljudima, nije baš tako raspoloženje. Mislim, to stvarno treba gledati kao neki... Sa rezervom uzeti, jer... Ako je to, da kažem, mišljenje nekoga, ne mora znači da to što je on istakao sad jedan pojedinac zastave na svom posjedu, da je to sad da to odražava mišljenja širokih narodnih masa. Bez želje da mene onako ono ljudi odnosno pitaju što ideš dole, što trošiš novac, mislim, što trošiš kod njih novac, zašto ideš kod njih, ne znam, oni to gledaju kao letovanje. Mislim, ja to uopće nisam gledao kao letovanje, ja sam to gledao kao jedan putovanje zbog da ima neki praktično viši smisao, to jest osnovna ideja puta iz srpske vojske, a jednostavno u međuvremenu sam se zainteresovao, sam vidio mnogo zanimljivih stvari, video sam ono mogućnost da prosto istražim nešto što je nepoznanica. Naravno. A kad si bio u ovom albanskom delu Kosova, jeli, gde su Albanci većina, da li si imao tu neki onako događaj koji bi mogao da prepričaš sad, da se setiš, da li prijatan, da li neprijatan, nešto što te možda iznenadilo ili onako zateklo? U suštini dole probleme će imati uvek ono, to i svi čujemo preko TV-a, ono kad su organizovane neke posete, ono ljudi koji idu iz Srbije dole, pa se zna da će oni tad proći, pa se zna da će biti pratnje i tako dalje, uglavnom su tad problemi, ja znam ljude koji su išli da posete dole manastir, tako dalje, da su imali uvek neke probleme, zato što se tad zna i tad se naravno, verovatno, okupi ta ekipa ljudi koji ono, to ne želi da dozvoli i tako dalje. A ovako, kažem ti, znam mnoge ljude, uključujući mene, koji su išli dole baš biciklom,
putovali i nisu imali nikakvih problema. A kažem ti, sad neku specifičnu situaciju zaista nisam imao. Osjećao se u početku, osjećaš neprijatno što svuda on albanske zastave, to se potencira. Da, prosto, meni je samo ono, kako te kažem, ono, znaš, mi svi posmatramo to Kosovo više postaje onako kao nešto što je toliko daleko. U stvari ti, ono, kad ideš na Kopaonik, ono, ovaj, dole ka, znači, prođeš Rašku i sad ideš dole za Kopaonik, ti praktično Jarinje, ovaj, granica sad, mislim, oni zovu integrisani, to je klasičan granični prolaz, mislim, to je, ovaj, ti sad kad treba da pređe, mislim, ti prolaz, ono, čovječ, pa to je, mislim, to je toliko, mislim, toliko je, ono, toliko je to tu, mislim, sad mi svi, naravno, kad idu ljudi u Grčku, ovaj, na more ili idu u Crnu Goru, nekako se obilazi to područje, nije, ovaj, znaš, ali malo bude onako grubo osjećaj, ono, kad priđeš, ono, znaš, i ono sad. Ali se plašio, mislim, ovo te nisam pitao, ono, pričamo sve vreme, ali kad prvi put kad ti trebalo, verujem da nije što ti kažeš prijatan ambijent. Pa nije, mislim, ono, ovaj, nije sve jedno, prosto pa pomisliš, ej, mislim, krenuo sam, okej, okay, idem, ne bi trebalo ništa da se desi, ali opet, mislim, imaš neku, da kažem, neku bojaz. Naravno da sam imao strah, ono, sad već, mislim, ne zato što, mislim da se shvatilo da nijednim svojim gestom nisam teo bilo koga da isprovociram. Znači, to je, ja mislim da isto tako da i neko i neki Albanac da krene da putuje kroz Srbiju, da ukoliko nikoga ne isprovocira, da stvarno ne bi trebalo bilo što da mu se desi. A jesi prenoćio u nekim albanskim mestima ili ovim srpskim enklavama takozvanim, jesi uopšte noćio na Kosmetu? Pa, u suštini, malo je to područje, brzo se to prolazi, znaš, ja to, ovaj, ono, prolazio sam taj dole deo, ovaj, ka Prokletijama, ne znam, ovamo sam posle isto skretao, jedan deo sam prolazio, ulazio, ovaj, dole, pa onda prelazio u Zvečan, ono, što je ponovo, jel, kao srpski deo, pa onda, i tu mi je bilo ono isto, ovaj, oni su praktično odsečeni, mislim, jer do njih vodi jedan glavni put koji prolazi kroz taj južni deo, prelazi Sibar, pa prolazi kroz južni deo, a imaju neki planinski put kojim kao ne moraju da idu tim delom da bi došli do, joj, pa onda dole ljudi, ono, ne znam, tri lične karte imaju, mislim, ono, od tri različite države, znaš, pa tablice, ono, vidiš tablice, ono, iz Titove Jugoslavije sa petokrakom, ono, znaš, ono. To si vidio, zaista? Da, voze ljudi sa tim tablicama, znaš, ono, pa nemaju tablice uopšte, ono, mislim, možda vidiš svašta, ono, znaš, ono, mislim, baš je, ono, zanimljivo. Konfuzna je situacija. Baš to, znaš, ono, ovaj, ali i prelepo je, ovaj, ono, imam čak i prijatelj. Kako je priroda, kako to? Prelepo je, mislim, ono, pogotovo to jezero vode, ovaj, to je bilo sam ono jest. Skoro da, ovaj, predmet, ono, isto svojine, neki ovaj, pregovor, tako dalje, svojine, i to, ovaj, ali prelepo, stvarno, imam ovaj prijatelj je baš iz Zvečana, ovaj, koji su dole, ovaj, osnovali ovaj klub, nešto slično ovo što se ja bavim nekim avanturizmom i tako dalje, pa su napravili tu Via Ferrato, to su, ovaj, kao, ovaj, da kažem, obezbeđene, ajde, da kažem prostim jezikom, čelične merdevine kojima se penješ do nekog Vidikovca, znaš, šta je to, u Alpima imaš koliko hoćeš, ali kod nas još uvek ono u povoj. Ovaj, pa su napravili do jednog Vidikovca, prelepog, taj Ibarski Kolašin, taj CLD. Tako da je stvarno prelepo, ovaj. I generalno ovako kao cela ta, ovaj, klisura Ibra, ovaj, do Mitrovice isto, ovaj, prelepa za vožnje to. E sad ono što ja dole kad idem, ono, bajkom, prvo vidiš, ono, vidiš Juga sa tablicama iz Titove Jugoslavije, pa me onda obiđe, ono, tenk Kfora, pa me obiđe, znaš, ono, i onda, znaš, ono, ideš, voziš i ono, znaš, kao, dobro, sve sam video, to je to, znaš. Ovo, tako da... A nisi imao neku neprijatnu situaciju? Ma ne, pa mislim, vi kad dođete dole do mosta na Ibru, vi vidite, ljudi idu iz južnog u severni, severnog u južni deo, mislim, ono što je bilo kao priča da je most prebukjan, ljudi ne znaju da je 100 metara, ono, uzvodno drugi most koji funkcioniše, mislim, to je malo, znaš, ali sad su kao to nešto otvorili, pa se zatvorili ponovo, i tako kažem, sve ovo iz nekog mog ugla, jer ja, ono, stvarno, naravno, zato... stvarno, ono, politički nešto, niti sam aktivan, niti sam neki stručnjak sad, nego, eto, ja sam, ono, čisto se zbog nekih svojih, ono, projekata, nešto sam ja htio da ostvarim, našao u toj situaciji da vidim,
da vidim nešto što svi praktično gledamo na TV svaki dan, ali da vidim svojim očima, znači da i verujem da mnoge interese da jednostavno vide iz nekog drugog ugla, da čuju jednu priču iz nekog drugog ugla. Reci mi samo, dole u Prištini, jeli, u tom južnom delu Kosmeta, kakvi su gradovi? Su zaista, je li tu veliki novac zaista uloženi, izgrađeni? Kakve su zgrade? Sad parafrazirat ću, ali ja znam ljude iz iz Mitrovice, ono koji kažu, ali stvarno tako izgleda. Mislim, ono, obala srpskog dela je potpuno zapuštena u korovu, obala Ibra. A ono na suprotnoj strani, tamo, ono, vidiš, ono, ludilo, čovječ, ono, sve uređeno. Sve uređeno, sve, to je prosto kao, ono, ne znam, ono, kao sad, ono, Savska promenada, ono, sve novo, znaš, sve, ono, fantastično funkcioniše, sve, znaš, mislim, ono, sad, ima, naravno, tu, znaš, je, sad ćemo i vama da pokažemo kako kod nas, ono, cvetaju ruže, znaš, a kod vas je, ono, znaš, ono, baš, mislim, znaš, ono, sve to možemo sad da analizujemo, da gledamo iz neke, ono, ali prosto, znaš, tako je, mislim, ja pričam kako je. A jesi pitao nekog dole od naših ljudi, pa što ne uredite ovo malo, taj kej i to? Pa ne znam šta, šta ti kažem, ne znam joj šta da kažem, ono, mislim, ne znam, meni delo onako, to sve funkcioni, mislim, ne znam, ljudi imaju ono, mislim, kao da je to neka sad ratna zona, stvari, to sve, mislim, ti sedneš, ono, ja onda volim baš da sednem tu kod mosta, pošto sam bio nekoliko puta, ono, do sad, i onda volim to da sednem, imam, ono, super sladoled, lep kafić, ono, to sve funkcioni, ljudi funkcioniš, ono, dole, svi fakulteti koji su bili u Prištini su premešteni u Kosovskim, ima mnogo studenta, u Leposaviću isto, mnogo studenta iz Srbije dole studira, da, tako da, mislim, to sve funkcioniše normalno je sad, ono što, mislim, kad odete, ne znam, u Mitrovicu, nemate uopšte, ono, predstavu sad da ste u nekom gradu koji sad, ne znam, potpuno odskače od nečega što ste vidjeli bilo gdje na Balkanu, tako da. Da, ili u centralnoj Srbiji. A kakve su cene dole, kakav je životni standard na Kosmetu i tom albanskom i srpskom delu? Mi slušamo one priče, ne plaća se porez, niže su cene, ne znam, dobra, ajde šverc, što se pominje, ali ono, da je bukvalno da dole ljudi lepo žive, neki pričaju. Pa sad, ono što sam ja vidio, mislim, znaš, narod živi, ono, isto kao i širom, ono, i Srbije i Balkan. Ali, što se cena tiče, mislim, to je malo, ono, neobično, što bukvalno i u Albaniji i da kažem, srpski deo Kosova i dole, južni dio, možeš da plaćate u svim valutama, ono, sve prihvataju, ja mislim da izvadim, ono, ne znam, ono, kuvajtski dinar, ja mislim da bi prihvatio, to je malo zanimljivo, tako da, ali cene, ono, nisam primetio neku preveliku razliku odnosu na bilo gdje. Da, manje više je sve to slično. Ma da, to je sve. Što se tiče drugih, ajde malo da ostavimo Albance, jeli sad. Pa dobro, znaš, zanimljivo je. Zanimljivo je, jako je zanimljivo, baš mi je drago što si ovo podelio sa nama svoje neke iskustva. Znaš, obično, izvinite, što te prekidam, slušam, znaš, ono, priče, ne znam, ono, iz Google-a, ne znam, stručnjaka za politiku, ne znam, ali nikad nismo čuli, redko kad čujemo priču nekog običnog čoveka koji je uspeo dole, da. Što se tiče drugih balkanskih zemalja, pošto si, jeli, obišao sve zemlje manje više, jeli, šta se beše rekao, jesi neko izostavio od ovih naših? Ne, Balkan, proputao sam ono dobar deo Evrope, bajkom, ali kažem, meni je Balkan ono nešto zemlje. Neka pasija, da. Da, zato što toliko je različitih, ono, i kultura, i toliko nije sve sterilno, kao što je u Evropi, ono, znaš. Mislim, ja u Evropi, na primjer, ja volim Alpe, volim ono, ali tamo mi je nekako sve toliko uređeno. Jeste, znaš, to malo za moj mentalitet je neko, da kažem, neko moje viđenje stvari. Dosadno nekako. Nije to, znaš, ja volim da, naravno, ja se iznerviram zbog nekih hiljada stvari koje ne funkcionišu, kako bi trebalo funkcionišu. Ali, eto, meni je fokus na balkanskim zemljama. Koju bi još priču izdvojio od ovih naših regionalnih zemalja balkanskih? Evo, pomenuo si da si imao to neko negativno iskustvo u Grčkoj. Kako si prolazio kroz ostale, njih ćemo morati, jeli, u nešto? Ne, to sam naveo čisto kao primjer, zato što ja ne volim, ja sam, ponovo ću ponoviti, da
ja gledam i delim ljude na dobro i loše. Znači, nije bitno da li je Grk, da li je Albanac, da li je, mislim, uvek se vidi da li je neki čovjek dobar ili loš. Da, naveo sam taj, da kažem, negativan primjer koji sam imao u Grčkoj, ali to je jedan od hiljadu, mislim, drugih devet, ono, ostatak od 999 je bilo pozitivno iskustvo. Samo hoću ja kažem da jednostavno neprijatna situacija može da vam se desi bilo gde. Naprimer, ne znam, u Grčkoj je bilo nešto, su nam naplatili nešto mnogo više nego što su trebali da nam naplatili, a i generalno Grčko, ako skuplja, nije baš da, pogotovo ako, mislim, ona delo je jeftina, ono kad sedete na autobus i u last minute uplatite, ne znam, 7 dana negde ono, na moru, ali ovako kad putujete bajkom sve je papreno, ono, ne znam, prenoćište negde, ono, ovaj, baš treba se spremi ono, da svima duva u džep kad se dole ide, ali Grčka je isto jako zanimljiva, pogotovo taj Epir. To je sever Grčke, to je baš divlje područje. To je Grčka koju, ja mislim da 99% Srba ne poznaje. Mislim, toliko isto, oni imaju taj autoput koji vodi glavni ka Krfu. To je onaj uređen sa onim tunelima i stvarno je ono impozantan infrastrukturni projekat. Ali taj stari put koji vodi kroz planine, koji je nekad vodio do Krfa, mi smo tim putem išli kroz srce Epira. Ono, to je baš ono, baš jako zanimljivo, ono, da se prosto vidi, ono, da u suštini, koliko sam ja uspeo, ne znam, sad ću vjerojatno možda i pogrešiti, ali ono što sam ja saznao jeste da su to u suštini područja naseljavana Grcima koji su dolazili sa prostora Male Azije, iz Turske i tako dalje, pa to nosi opet sa sobom neku totalno drugačiju sliku tih planinskih mesta, sela koja su onako, potpuno nema ni mnogo putnika, tako da je jako zanimljivo proći tuda i sagledati, kažem, jednu Grčku iz potpuno drugačije perspektive, kako uopšte niste imali prilike, ja vidite, prosto nemate osjećaj da ste u Grčkoj, nego da ste potpuno na kojoj drugoj. I dok li si išao južno, koliko si obilazio detaljno Grčku? Pa u suštini ono, i Peloponez i taj jug Grčke, oko Atine, ne znam, baš dobar deo Grčke. Sad ne mogu da kažem, ja ne znam, bio sam na svim ostrovima, jer ih ima mnogo, ali, na primjer, Krf smo obišli ceo, znači, kad smo bili dole, bili smo i gosti i naše konzulata, jer smo, kad smo pokrenuli celu tu priču oko puta srpske vojske, tako da bili smo na ostrovu Vida, naravno, tako da, Krf je isto jako zanimljiv. Koliko se Grčka razlikuje, recimo, od Albanije, ne znam, Srbije, Makedonije, da li se uopšte razlikuje? Pa dobro, kažem, većina ljudi ono, je boravila u Grčkoj, na primjer, samo ovo leto da vidimo koliko je. Ali ako prođete autoputem i stignete, ne znam, u mesto u kom letujete, vi niste videli ni 0,0001% same Grčke. Meni je Grčka zanimljiva, ok, primorski deo, ono, manje više, mislim, naravno, zanimljiv je turističkom i svakom drugom smislu. Ali, kažem, ti planinske regije, te izolovane regije, tu mi je bilo zanimljivo, vidim i to lice Grčke, mislim. Malo je poznato da Grčka ima, ja mislim, preko 15 ski centara, znači to je planinska zemlja, mislim. Mi uvijek imamo percepciju letovanja i boravka dole na letovanju, ali, kažem, ono, prijatni su, okej, nisam imao sad neko, nisam imao negativno iskustvo, tako da, ono, mislim, sve najljepše, ono, mislim, i o Grčkoj. Samo što, kažem, ono, to nije toliko, eto, osim tih nekih regija, tipa taj divlji Epir, ne znam, ima tu još, ono, nekoliko regija koje su jako zanimljive, u suštini je, ona, nije nepoznanica tolika, Kad si prolazio kroz Grčku, ne znam da li u toj ruti ili u nekoj drugoj, ti si išao da obiđeš i Hilandar, odnosno Svetu Goru. E da. Kako je to iskustvo bilo? Pa to je bilo fantastično iskustvo, zato što sam ja jako mlad bio, kad smo to, ne znam da li sam napunio 20 godina, kad sam išao, to je ono, posao, da kažem, nekih ono putovanja do mora biciklom i ne znam, ono, da kažem, lokalnih poznacija, to mi je bilo onako prvo veće ono iskustvo i prvi veći put i ono, išao sam sa, student sam tad bio, mislim, prva godina i ono, išao sam, naravno, ono, snalaziš se za kintu, i onda sam išao, ne znam, bajkom, ono, 20 godina star, ono, ima razno razne probleme zbog toga usput, ali ništa, sve sam to ostavio nekako u zapečku, a ono što ja, ono, ponovo ističem, znači, niti sam, smatram sebe zdravim patriotom, i jednostavno, Hilandar kao mesto sam posmatrao ne kao neko versko hodočašće,
već kao, kao jedno mjesto koje, koje je toliko jedna bogata riznica srpske istorije i ovaj, cijela Sveta Gora, koje je jedno toliko specifično područje i toliko zanimljivo. Naprimjer, zanimljivost na, zavezan za, za Hilandar je da postoji u vlasništvu manastira 16 km duga obala mora. Tako da je to de facto srpsko more. Tako da znaš, kad kažeš da, Srbija nema more, ja kažem ima 16 km, imamo, imamo plaže. Ima i palma nešto u Grčkoj isto, neko, mislim, e, da, da, ovdje sad ono i tu smo izašli na more. Pa da, vidiš, ali, ali mislim da nema 16 km. Ne, ne znam, dokupit će, dokupit će. Do, ovaj, ti, ti, baš smo bili na toj plaži. Ono, ovo je Hilandarskoj ili palma? Da, da, Hilandarskoj. Kako je? Ovaj, pa prelepo je, samo što nije, nije dozvoljeno sad ono, znaš, da, da se kupaš baš zbog monaha i ono, oni imaju ogromna imanja ono koje obrađuju, ono, ba, mislim, poseban je doživljaj u potpunosti od trenutka kad kreneš na, u, u Ranopolisu je luka ovaj, iz koje kreće trajekt, ono, i samo u jednom trenutku, ono, mislim, naravno znaš da samo muškarci me, da, samo u jednom trenutku kad vidiš ono, sve muškarci oko, oko tebe, znaš, ono, nije, ali pun trajekt, znaš, ono, pun trajekt, tu ima i Bugara i Rusa, oni su i dole svoje manastir, i Grka naravno, i ono, generalno postalo toliko zanimljivo područje da ima ljudi iz cijelog svijeta koji posjećuju. Ova, ima planinara koji se penju na, na vrh Atosa, imaš baš ono, razno raznih struktura ljudi, ali sve su muškarci, znaš, i onda kad ti ono, vidiš, ono, prosto ti čudan osjećaj, znaš. I onda ovaj, imaš, svaki manastir ima svoju kao luku improvizovanu, tu se iskrcaš, oni ovaj, dođu po tebe ovaj, nekim improvizovanim bus, džip, nešto između toga. I odatle ti je sve praktično organizovano i sve je besplatno. Znači ti je, dobijaš konačište, dobijaš hranu, živiš jednim praktično monaškim životom dok si tamo. Jednostavno... Jeste imali vi neko zaduženje tamo na manastiru da morate nešto pa, da pripomognete? Mi smo, naravno, ti, nijedan čovjek ne može da ode dole i da kaže, e, ja sad hoću na, na Svetu Goru, dajte mi, ne znam, ono, ti, ti prvo moraš da apliciraš, kao što smo ranije mi aplicirali da za vizu da dobiješ negdje, ili sad, na primjer, ako hoćeš u Britaniju, moraš da apliciraš za vizu, tako i za Svetu Goru, ne, ne može svako da je dobije, nego bukvalno ti šalješ zahtjev, objašnjavaš razloge zbog kojih hoćeš da odeš, jednostavno oni posle procene koliko i da li će da ti dozvole boravak dole. I koliko ste se dana zadržali? Na pa bili smo... Bili smo s kime te... si bio, izvini, ti koji... Bili smo ja i ovaj prijatelj, Nenad Babić, on je, ovaj, on je sad u Norveškoj živi, ovaj, ali on je bio stariji od mene dosta tada, on je imao 29, a ja ne znam da li sam imao 20 godina, tako da je bio stariji od mene tada i upoznali smo se tipa 10 dana pred početak puta. Ja sam imao neku ekipu s kojoj se treba da idem, oni su odustali, ja sam ostao sam i ono kao, šta ću sad, i ono, čovjek mi se javi, eto, vidiš, kao da je, da, naš, ono, ne, nešto, neka više sila uredila, da, da, ono, i super, tad smo se upoznali, 10 dana pred put, ono, kao, e, super, kao, hoćemo li, ajmo, i ono, bilo nam je super, i prijateljstvo, ovaj, on je, ja sam ga baš na tom putu, ovaj, upoznao sa njegovom sadašnjim suprugom, ovaj... Ti njega, to je neka tvoja drugarica, što je? Da, ne, ona, poznanica. To je devojka poznanica, mislim, ja je znao, znao sam je ono, tipa, sa društvenih mreža, zato što je ona isto vozila bajk, pa ne znam da li smo se, ono, dodala ja nju, ona mene, ne znam, za prijatelja, uglavnom, pratili smo avanture, ja i dan danas imam ljude kojima, ono, volim da vidim šta objavljuju, gdje su, ovaj, naravno, to ono turističko. I ona se javila, kaže, e, idete, kaže, dole, idete kroz Kruševac, kaže, da, e, super, kaže, ja ću, ovaj, malo s vama, kaže, da provazam. Ja rekao, okej. Okay. I, ovaj, ja mu kažem, ja rekao, sad će tu jedna devojka da nas sačeka, ono, ovaj, ispred Kruševca, ovaj, Marija se zove, i tu su se oni upoznali, ovaj, i ja sad žive, ono, sad su brako, ono, tako da. Šta je život, eto? E, to vidiš. Ovo može i, da, i životno da utiče ako, ako se previše putuje. Nadam se na moj srećan brak. Dobro, to je što se tiče Hilandara. Ko je bio još ovako te regionalne zemlje? Znam da si mi ispričao u Rumuniji da si imao jedno ovaj, interesantno iskustvo sa, sa, ovaj, sa NATO bazom i sa nekim malo pogrešnim skretanjem. Jo, jest. To je, Rumunija je isto jako zanimljiva zemlja, isto sam dosta proputao ono, po Rumuniji. Ono, imaju Karpate, na Karpatima je ovaj put koji je proglašen za najbolji, kao najbolji put na svetu, najatraktivniji. Znači nije ni Stelvio u Italiji, nego nalazi se baš na Karpatima. Onda ovaj, Bukureš kao grad, tako dalje, ta cijela regija, niz Dunav, taj put koji ide isto je fantastičan i tako dalje, ali ovo je bio put, neki kratak put do, do Temišvara i mi smo sad, pošto se ide kroz Banatsku ravnicu, nema sad nekih zanimljivih stvari, mi smo kao htjeli da spratimo neko selo gdje smo vidjeli kao da ima nešto zanimljivo,
I, ovaj, i na koji način, ne znam, mi smo skrenuli, da li smo se nešto zapričali, tako samo u jednom trenutku smo pogledali, ono, našli smo se u NATO bazi, ovaj. I onda prvo pogled, ono, jedan kad drugom, ono, znaš, šta da radimo sad, znaš, ono, ovaj, da li da... I u tom trenutku, ono, to su, ono, da kažem, sekunde, kad ti razmišljaš, mislim, ono, kako sad ti da objasniš nekome, znaš, ono, kako si se našao tu, a mislim, imaš pet znakova da je zabranjen pristup i tako dalje. A kako ste se našli, znači, bukvalno... Pa, eto, mislili smo da taj put vodi u neko mesto, nešto smo se zapričali, gledali i odjednom smo došli tu. I u tom trenutku kad mi razmišljamo šta ćemo sad, mislim, vidjeli su nas sigurno, da li da odemo da kažemo, je, pogrešili smo, izvinjavamo se, ili, ovaj, znaš, ono, šta da okrećemo, kreću dva vučijaka na sjure, i onda više nije bilo da razmišljamo, znaš, da li ćemo tamo ka njima ili ćemo nazad, ono, krenuli smo se, ovo, pun gas, ono, ovaj, onda smo vidjeli da su neki izašli, ono, da pogledaju šta se dešava, a mi smo već, ono, zamakli, tako, vjerojatno su pretpostavili, znaš, ono, da, ali nije bilo svejedno, ono, baš smo, ovaj, bili, onako, i posle smo do granice, baš, ono, znaš, vozimo malo, pa kao svratimo u prodavnicu, sakrimo bajku, možda nas prate. Znači, bilo je uzbudljivo. Da, isto zanimljivo, baš taj isti put, ono, baš, eto, u roku od sat vremena se desilo, ono, kad smo bili na, ovaj, Vatinu, ono, granicu, kad smo prelazili ka Vršcu, ovaj, dolazimo i sad, ono, tad pređemo granicu i vidimo naše carinice, nešto se domuđavaju, ovako, ovako, i mislili smo da smo stranci. I, ovaj, i priđu nam, ovaj, i krenu, ovaj, da pričaju s nama na engleskom i mi kao provali u foru, znaš, mislili da smo stranci, mi kao svima strogo na engleskom, izmislili da smo, ne znam, iz Maroka, da smo krenuli, znaš, ono, oni kao, wow, znaš, super, ovo, ono, i sad kao da damo pasoš, znaš, i ovo, ospeh, ovaj, dajem srpski pasoš, znaš. Jo, kao gleda, znaš, kao, šta je sad ovo, Marokanci, srpski pasoš, koja je sad ovo fora, znaš, uzbudio se čovjek, znaš, šta da radi sad. Jo, ko otvara moja slika, znaš, gledam, ono, kao, kaže, i ono, mislim, sad ne znam da li ono, ali dobro, i ranije su psovali, mislim, kaže, cijel vi me, kaže, ladno zajebavate, kaže se, ovaj, tako da je bilo, ono, znaš, ono, tu smo pocrkali smeha, ali on nije, ono, bio je baš, ono, ovaj, ono, nije mu bilo prijatno što smo tako, pa smo bili kao, ja, možda nismo trebali, možda smo trebali, ja kažemo, pre nego što smo dali, pa, znaš, ono, ali, aj. Da. Bilo, znaš, malo kad se našali, pa jest, što da ne. Nije ništa neke sa težim posljedicama, nešto da je bilo i tako. U suštini, ti prelazi granice su uvijek mi pitaju ljudi za imljivo ime, znaš, ono, svi su navikli kolema, pređeš granicu, znaš, kako ti biti, mislim, znaš, ono, šta radiš, ti rekao, ništa, ako me još i super, obiđem celu kolonu, svi razumeju, ono, putuje biciklom čovjek, mislim, da. Znaš, neće sad čekati, ono, u redu, u koloni, ono, ali da vidiš tih graničnih prelaza, kakvih ima i gde, ono, pošto mi idemo tim putevima nekim, ono, potpuno skrajnutim, to su tipa granični prelazi, ono, sjećam se ja, granični prelaz, a sad ne znam da li da kažem, da li ću ugroziti tog čovjeka koji radi. Pa ajde, pa ćemo vidjeti. Ovaj, Srezimirovci, dole, na granici sa Bugarskom, znaš. I to je tipa neki put od Surdulice koji vodi, a niko ne ide tim putem. Znači, ono, granični prelaz koji ono bio je aktualan dok se švercovalo gorivo i kad su bile kolone, ono, i posle toga, ono, znaš. I mi sad, ono, kao došli, ja kad sam išao na Hilandar, mi smo išli preko Bugarske, to je bio prvi put, i drugi put smo mi nešto išli nekim isto baklanskim, nekim gudurama, pa smo išli u Bugarsku do Sofije, pa tako pravili neki krug. Ovaj, to je inače ja i moj prijatelj Vlan Pajić, koji je inače, ovaj, prijatelj, kad kaže mi, uglavnom mislim na njega, jer on je većinu putovanja išao sa mnom kad sam išao sa nekim. Ovaj, i dolazimo baš do, ovaj, do tog graničnog prelaza i kaže ovaj lik, ovaj, kaže, ovaj lik, ovaj, znaš, kaže, ovaj, odlije, gde putujete, to ono standardna pitanja, ovaj, kako u carinci to idu, ovaj, i mi ono već kao, znaš, ono kao na traci odgovaramo, na ta pitanja su uglavnom uvijek ista, znaš, da. Ovaj, i ajde kao sad mi njega nešto pitamo, znaš, pa rekao, kako ti ovdje, znaš, mislim, ono, da tipa imaš ovaj graniče prelaze Horgoš, ne znam, ovaj, ovamo ka Hrvatskoj, kako se zove, Batrovci, imaš ovamo dole, ono, kako se zove, Gradina, isto ka Bugarskoj, gde ono ljudi samo početiraju, znaš, ono, ovaj, mi ga pita, znaš kako ti, a on ovako sedi na nekoj obrije i kaže, brate, meni ovde je banja, evo danas, kaže, vi, jedan kamion, to je sve, kaže, uživanje, brate, šta ti kaže? Mi kao, bravo, dakle, čestitam, znaš, obično bi ljudi rekli, dosadno, znaš, ono, debu je, baja, upala mu kašika u jedno, čovjek, znaš, ono,
sedi ono cijel dan, ono prođe nešto, ne, neko, znaš, i ono super, ali znaš kako je lepo ono okruženje, tu tipa Srezimirovci, to kad su povlačene granice, tipa neke srpske kuće su ostale u Bugarskoj, da, neke bugarske u Srbiji, oni se tu svi druže, svađaju se, ne znam, kad igra, kad je, ne znam, Europsko prvenstvo u odbojci, ko je bolji u odbojci, znaš, mislim, prosto da vidiš ono te scene, znaš, ono tu prodavnice, ono zapili se svi tamo i ono, znaš, pričaju, znaš, svađaju se, a ovaj je bolji odbojkaš, mislim, jako zanimljive situacije u mjestu koje mnogo ne znam da postoji. A jesi putovao po Hrvatskoj? Jesi išao? Jes, ja jes. Jo, jesam, što jo, jesam? Pa, zato što je od... Nemam prijatelj iskustva, zato što, eto, na primjer, Roman, koja je, da kažeš, ono, baš neprijateljska zemlja, to, mislim, svuda, ono, ljudi bili super. Ono, dole sam, ono, stvarno mora da pazim gdje šta pričam, imali smo neprijatnih situacija. Pa ispriče, nema veliko. Na granici, ono, tipa... Samo, znači, za sve ove godine koliko putujemo, ono, mnogo sam proputovao, ono, i prošao, ovaj, naravno imaš ljudi koji se samo time i bave, putuju po svetu bajkom, ja opet radim neku drugu priču, znaš, ja se dobro, sve ovako. Postižeš i putuješ i radiš, ali poslušaj pitati za posao, reci mi za Hrvatsku. Pa konkretno, ono, znaš, samo u Hrvatskoj i na mađarskoj granici su mi tražili da raspakujem cijele torbe, znači da sve vadim iz torbe, da prikazujem, da, znači naravno to nisu ni pomišljali, dorad, dok nisam pokazao srpski pas, znaš, to je malo... kako da ti kažem, ono, mislim, čovječ, ono, putuje, nisam ništa, imaš ti pravo to da uradiš, ali, mislim, pogledaj, 40 stepeni je, sav sam, ono, znojav, ispečena mi je koža, ono, znaš, mislim, nije mi prijatno sad, najmanje što mi se radi je da a znaš, mislim, ono, da, koja je vjerovatnoća da će, okej, okay, ništa, ja sam ljubazan do kraja, izvadim sve, raspakujem cele torbe, pokažem, naravno, nema ništa i onda nastavim dalje. Mislim, ono, zašto mi zagorčavaš nešto? Mislim, imam sve pozitivne misli, hoću da obiđem, ono, i, mislim, šta ti kažem, Primorje je prelepo, mislim, nema šta, ono, čak i, kažem, to su negativne, ima i pozitivnih iskustva, imaš super ljudi, ono, naprimjer, došli smo ispred Dubrovnika, ne može, mislim, pravilo je nema, ne, zato što smo Srbi, nego niko ne može da uveze biciklu u stari grad. I tipa nismo znali gdje da ostavimo čovjek, ono, dakle ste, kažem, iz Srbije, da sam s nekim drugarom iz Niša ovaj puta, ja rekao iz Čačka još, ono, mislim Čačak, ono, kao oni negdje percipiraju kao mi odavde, ne znam, Split, i onda ništa čovjek, ono, kao, spratite mene, ono, na motoru nas odveze tamo okolo gdje se ostavljaju neki bicikl, neko mjesto gdje se ostavljaju bajkovi gdje su sigurni, znaš. Tako da, to je isto pozitivno iskustvo. Ali, na primjer, odiš da pitaš za prenoćište, on je kao, gledaj, znaš, kao, ono, pa kaže, evo, kaže, zove žena, ne znam, muža, kaže, došli su oni, znaš. Mislim, znaš, malo ti je neprijatno, ono, dođeš, hoćeš da ostaviš novac, pritom jako je skupo sve dole, i ono, znaš, da tako, ono, mislim, nije, kažem, ne osuđujem ja, mislim, posle odemo, naravno, tu poludimo i ono sednemo ovaj koji odemo još 10 km, odemo u kamp gdje nam je super bilo i gdje taj Hrvat nas super dočeka i posluži nas i super popričamo i on se naravno gruža tih takvih ljudi, znaš, ono, da... Naravno, postoje različiti ljudi, naravno. Jest, tako da, ono, nemam, kažem, nemam prijatno, otišao bih ponovo i stvarno je ono prelepo i vidjeti sve, tako da, sve koliko su oni ispred prirode. Nas, koliko su oni ispred, ili iza nas, ne znam, u tom infrastrukturnom, recimo, pogledu, uopšte životnog standarda, mislim, da li možeš da doneseš tako neke zaključke ili opet i to od mesta... Pa da, znaš kako, samo Primorje ne treba uzimati kao neki reper za to poreći. Što se tiče ovako infrastrukture, to je skoro, kažem ti, Primorje kao druga država, mislim, ono, čim kreneš ovamo, na primjer, Metković, ono, koji je mesto, ono, na granici sa Bosnom i Hercegovinom, koje je, tipa, ne znam, 15 km, kaže da si udalio malo od obale, to, ono, vidiš, ono, oronule fasade, znaš, ono, tipičnu balkansku sliku, ono, starije automobile i tako da. Tako da to nije, sad, znaš, ono, mislim, kako ti gledaš na ono, u Srbiji često čujemo kao Hrvatice su lepe, ne znam, Dalmatinke, ono, zaista tako? Pa, kažem ti, u suštini, ja kad sam na, ne želim sada da budem ono što se kaže političko korektno, ali ono, stvarno kad sam na bajku, ja, ono, meni je, znaš, ono, put, cijelo dan, ono, znaš, nemam vremena, ono, da gledam. Tamo je zanimljivo što ima taj neum, ono, kao... izdvojen deo, ono... Dobro, on pripada Bosni. Da, Bosni i Hercegovini, i onda imaš na nekih, ono, ne znam, nije, ono, desetak minuta, ono, vožnje biciklom, imaš dva granična prelaza, znaš. To je sad što grade ovaj most, hoće da... Dakle, da to poveša. To je tad bilo priče, pa nešto im kao nisu odobrili te pare iz evropskih fondova, za to sad su im kao dobili.
Tako da, to je zanimljivo, to skroz to, to mi je bilo onako, znaš, mogu misliti o stranci, on kad dođe, on kao, šta, evo, mislim, znaš, ono, a pritom, i tu je isto zanimljivo, tu primaju sve valute. Isto. U neumu, sve možeš, da možeš koju god hoćeš valuta, da platiš, nema nikakvih problema, znaš. I oni čak imaju neki put kroz neke planine, isto da ne moraš kao da prelaziš granicu, možeš da ideš kroz teritoriju Bosne i Hercegovine, znaš da, ali naravno, niko ne ide tim putem, no, to što je. Tako, ono, mislim, ima zanimljiv priča, Mostar znaš da je ono podeljen, grad skroz, ono, ali mi tamo... Mi u Mostaru, da. Da, nismo imali ni tamo nikakve, ono, i u Sarajevu isto, mislim. Ja, ono, kažem ti, gdje god sam bio, ono, tim, kažem, nekim žarišnjima, pa kad ljudi pomisle, pa, ne, ono, mislim, stvarno nigde, ono, kažem ti samo to, par tih neprijatnih iskustava, ali, mislim, to je negde za očekivati. Ali ne mogu ja sada kažem, meni je bilo predivno dobro. Ne mogu kažem sad zbog dvoje ili troje ljudi. Da doneseš zaključak od celog. Mislim, to je standardno. Mislim. Ajde malo da se udaljimo od ovih naših okolnih tih zemalja, jeli? U zapadnoj Evropi, gde si bio se u zapadnoj Evropi? U kojim zemljama? Ili južnoj, bio si u Italiji, okej, to si rekao. Da, pa bio sam Italija, bio sam Češka, bio sam Austrija, Nemačka, ono, Slovačka, Mađarska, Poljska. Pa koliko ste hiljada kilometara prešao na bicikli? Pa ne znam, ne vodim neku evidenciju, ono, znam, sad mnogo, kako kažem, opet, ono, ja, ono, radim sad i, opet gospodarim svojim vremenom, ali opet to je dosta manje u odnosu na pre, znam, sjećam se da sam studirao, jedne godine sam čak prešao, tipa, 11-12 hiljada kilometara, na primjer, a ako profesionalni biciklisti koji imaju to posao i po cijel dan voze, ono, pređe 30 hiljada, znaš, ono, ja sam opet ne... pola, ono, od tog njihovog, da. Uz sve neke redovne. Sad to dosta manje, na primjer, ono, ne znam, 6-7 hiljada možda godišnje. Sad se baš skoro vratio sa tog posljednjeg puta na kom sam bio. Skoro, pre mjesec i po dana. Gde si bio posljednji put sad? Bio sam Albanija, baš prokletije ta oblast Klimenti, ono što sam ti pričao, sam jako zanimljivo. To sam posljednju rutu obuhvatio, ono mjesto gde je bilo u okviru tog projekta, a ja poslije sam išao, dole do Skadra, pa sam išao kroz Crnu Goru, ono, išao sam kroz Crnu Goru, Crna Gora ima, to malo ljudi zna, bila je nekad stara pruga od Bara do Virpazara, išla preko Sutorman planine, to su Italijani gradili, to mi, kad sam čitao, to je, postoji dan danas tunel 2 km dug, to je usko kolosična pruga bila, i postoji sad taj trasa tog puta kuda je nekad išla pruga, i 2 km dug tunel, ono, nevjerovatno osjećaj da prođeš ono kroz njega potpuno bez puće i onda kao tunel ono planin. I onda sam tu se zainteresovao za taj, generalno me interesuju te stare pruge. I provališ da se pre 100 godina ista priča kao i danas. Tipa Italijani došli, aha Luka, aha ne znam, tamo u Virpazaru isto se može da se trguje ovo ono. Sad ću mi ja napravimo prugu. Ne znam, neke koncesije, neka čuda, uglavnom... Crnogorci plaćaju to sve i održavanje i kredite i stalno neke kamate, neka ludila, a Italijani ono uzimaju profit, naravno. I ti onda vidiš, znači eto, tad su bili Italijani, sad ono, ja gledam ono, znači sad su Kinezi, jel? Slična malo situacija, da. Da, baš. Ali koje bi iskustvo, ili put, rutu, nazovimo kako god, iz te, da kažemo, zapadne i centralne Evrope izdvojio, da li ti je neka ostala onako specifična, pošto ne možemo sad sve naravno da pominjemo? Pa, kažem ti, ono, Alpi su jako zanimljivi, ono, to u Alpima, zanimljivi su, kako ti kažem, ratovi i sve te, ono, pričam, ono, čak sad je ono, šta, ratovi koliko god su bili loši, toliko su iznedrili neke dobre stvari, na primjer putevi. Svi ti putevi kroz Alpe, ono, kojima sad vozi se na Giro d'Italia i tako dalje, ne bi bili napravljeni da nije bilo potrebe u tim trenucima da se izgrade, ono, tipa. Ali kažem to, znači, Alpi, taj jug Italije isto jako zanimljiv, zato što jug Italije, mislim, to zna većina, ono, ljudi, ono, uglavnom kad ljudi idu sever Italije, Rim, dole, ja sam baš bio, ono, Bari, Leće, ne znam, dole ona baš Štikla, Čizme, ono, krajnje dole jug. I tu dole, možda vidiš iste stvari, ono je možda čak i gore nego kod nas. Mislim, ono što se tiče... Na što misliš? Pa infrastrukture, sve. To su zakrpe na ulicama, ono, zakrpa na zakrpi, zakrpe. Znaš, ono, mislim, ja sam ono išao, znaš, mi je baš bilo zanimljivo, pa sam išao kroz ta sela, ono njihova. I, znaš, ono, ima i oni kao, ne znam, njima je minimalna plata, na primjer, 1200 eura, znaš. Ali ti kad viš koje su cijene tamo, mislim, ti provališ da je to nekih 300 u Srbiji, znaš.
da mu dođe na isto manje. Pa da, da, ono, znači. A koliko tebi traje jedno to, recimo, evo sad, kad sve pominješ gde si bio, meni to izgleda kao da si putovao ono dve godine bez prestanka. Koliko ti traje ta jedna ruta, recimo, ako ideš u Italiju? Koliko ostaneš? 10 dana, 5? Pa tu sam išao kod nekih prijatelja, ovaj, ono, to su, ovaj, Slovenac i Italijanka, ovaj, ono, su zajedno, pa su oni bili nešto kod mene i kod moje djevojke, bili naši gosti, pa, ono, kao, ajde, ja dodem bajkom, pa da budem malo kod njih, ono, i oni su stvarno, ono, proveli svuda, baš sam dosta naučio. O jugu Italije, o svemu, baš ono, mislim, zbog njih, zato što sam imao nekog domaćina. Ja uvijek tako gledam da imam nekoga ko je tu lokalac, znaš, da mi pokaže neke stvari koje su zanimljive, ne samo kao lepe na oko, nego, znaš, neku suštinu stvari malo, da vidiš kako stvari funkcioniš i tako da. Ovaj, ali traje, ono, pa ume da ode i na ono mjesečak dana, ono, znaš, da traje cijela tura, znaš, sad sve zavisi, ono, kako, kad, gdje se koliko zadržava. I koliko te košta, recimo, ta jedna tura koja traje, naprimjer, mjesec dana ili 20 dana? Pa, znaš kako, pazi, bilo je situacija kad sam ja kao student išao sa manje od 100 eura, krenem na more, znaš, u biciklu. To je, znaš, ono, luda glava, ono, mlad, ono, znači, ne razmišljaš ono šta sve može, mislim, razmišljaš ti, ali kao neće, znaš, neće se desiti, pa onda kad se desi, onda se snalazi, znaš, ali treba para, mislim. Stvarno treba, ono, treba zato što sve zavisi od komfora, znaš, ali ja to gledam na neki način kao i svoj odmor, jer ja svoje slobodne dane uglavnom koristim za tako nešto. Ovaj, ne, nisam ono tip koji će dođe, ne znam, na more da provede 15 dana negde, ali košta dosta, znaš, ono, dopreme koju ja koristim, ono, ne znam, dobro, ja uglavnom imam GoPro kamerama snimam i imam onu jednu kameru koju iskreno mrzim je da vadim, pa uglavnom, ono, ovaj, onim GoPro kamericama, to sve. A pa, dobro, ali koliko novca otprilike? Mislim, pitam to zbog ljudi koji bi eventualno su možda povezali pa, s tobom. Pa, kažem, da, ja na primjer, ja ono volim da potrošim, znaš, volim da sedem negdje u restoran, volim tu neku vrstu komfora, ne volim, ono, spavao sam u šatoru i kampovao sam i ima i to svoje nekih čari, ali ja ovako kad krenem sam na put, meni je super da odsednem u hostelu, da operem stvari, da imam neku vrstu komfora, ako je to moguće uopšte, kad da, cijelo dan, ono, peglam, ono, bicik. Ovaj, ali treba, na primjer, pa, tako neka, na primjer, ono, ako ideš negde u Evropu, pogotovo, na primjer, Italija, ili ono, gde su cene paprene, treba i do 1000 evrića, sigurno. Za jednu, za taj? Da, za taj. Da. A recimo, šta radiš kad se desi neka, ajde ne kažem nezgoda, ali kad ti recimo, ne znam, pukne lanac, guma, pa možda čak i neka nezgoda ako se desno padneš sa bicikle, da ne znam, tako pa, znaš kako, što se tiče padanje, to je uvijek ono, platim osiguranje, to je ono, znaš. To je malo laganje za nešto što može, mislim, ono da se desi, ali može se desiti. Ali, ovaj, ali tipa lanac, to imam alatić koji sam mogu, baš mi sad na posljednjem putovanju pukao lanac. Sedneš sa strane, znaš, ono, odviješ, zavrneš, nije to ništa, malo jeste, ono, znaš, cimanje, umastiš ruke, sve, ali nije ništa, ono, gumu, isto samo možeš da zameniš, na primjer, ne znam, žicu, isto možeš, mislim, naučiš, ono, naravno, to ništa nisam znao kad sam krenuo. Kad sam krenuo nisam imao pojma, jedva sam gumu znao, ali situacija te nauči, nema, znaš, ono, ja sam kao, moraš da se snađe. Ali, mnogo jednostavnije bajk je jednostavan izum, znaš, evo me je skoro pokvarila kola. Šta da radim, ja to nema kao bo mogu da plaćem, onda, znaš, ono, čekaš ništa, to ide neko da te, ono, da... Šlep. Da te šlep, jeste, to, i to, ali, na primer, ali, bajk, ja sam, nikad meni je bajk ostavio pored puta. Uvijek sam ga nešto popravio da dođem do prvog mjesta, bar, znaš, ono... A jel ti se desilo stvarno da nekad, da nije više u voznom stanju, da si negdje na pola puta i da ne možda ga popraviti? Da, nikad mi se to je. Mislim, ono, ja ga nekako, ono, sklepam da može dođe bar do prvog mjesta, znači, ono... A kad se desi, recimo, da na putu neka oluja, ne znam, grad, nešto tako, jel ti se dešavalo to? Jeste, kako nije. Ovaj, e tu, to je, znaš, pogotovo leti kad to dođe iznenada, znaš, pogotovo kad se na usponu gdje ja idem, ne znam, desetak na sat, ti praktično stojiš, mislim, to je, ono, mislim, meni da. Treba 2 sata da izvezem uspon od 20 km, na primjer, i ti onda nemaš gdje, znaš, da se sakrije, na primjer, imaš ono, i onda, ono, daj samo neki tunel, nešto, tražiš, ono, neki zaklon da koliko god, ono, znaš, da ili desi, ono, znaš, grmi grad, znaš, ono, munje, ono, oko tebe, nije ti sve jedno, znaš, ili tipa, ali kažem, to je opet, ono, nije to neki rizik, to se retko i dešava, ali uvek, ono, ne znam, u krajnjoj liniji zaustaviš auto i kao, molim vas, aj stanite, samo dok ovo prođe ili nešto, uvek nađeš neko rješenje, hvatala me mećava, na primjer, na Durmitoru,
To je bila, to je, kako dan, je to bilo? To je danak neiskustva. Htio sam u aprilu, idem na more. krenuli smo baš na more, nešto bilo tipa tako ono, kao uskršnji, ona pauza, odmor. I krenuli na more i na dormitoru, kao sve super vreme, sve lepo, kao super idemo, znaš, ono, kao najavili su fino i to je negdje prošli žabijak i ono, baš kad smo prošli žabijak, kad više nema, ono, imaju oni katuni negdje i negdje, mećao. Po snijegu do šavnika i onda, aj, kad smo već mokri, onako i po kiši, skroz. A kako ide bicikla po snijegu? Jedva. Ali nekako ide, znaš, ono. Mislim, to su baš ono teške. Ja kažem, svako putovanje bajkom, ja to kad me neko pita, evo, baš mi je zanimljivan primjer, mi smo bili možda u prvih 5 ili 10 ljudi, ajde da ono ne pretaram, koji su išli do Hilandara. Ali pošto smo mi tad snimali materijal, pa smo pravili neki dokumentarac, to je baš ono djeknulo, ono, dosta ljudi je vidjelo i to. I onda me zove lik, ja sam preko 50 ljudi ono, dao uputstva šta da rade, znači ja sam ono, udaro glavom kroz zid, kad sam to tražio, ja nisam imao pojma, ne znam šta treba. Ali njima, ono, sam baš pokušao da približim sve to. I eto, zove me čovjek, kaže, znaš, ja, kaže, vozim krugove po Adi, pa, ne znam, pređem, ne znam, danas sam 10 krugova po Adi vozio, kao na Hilandar, vidimo. Čovječe, znaš ti šta nosi put sa sobom, mislim, ono, kreneš kolima, pa... Znaš, opet pogledaš malo kakav je put, šta, gdje imaš da odmoriš i tako da. Mislim, ne možeš ti danas da pređeš 100 krugova u Nadi, ali ne možeš da jednostavno, da shvatiš suštinu tog puta što nosi. Ja na svakom putu do sad uvijek je došao trenutak šta mi je ovo trebalo, znaš, ono, uvijek najde taj težak trenutak, ali on traje, ne znam, 15-20 minuta i već posle toga si zaboravio, znaš, prva sljedeća ono, planina ili prva sljedeća ljudska sudbina ili priča čovjeka koji je eto najviše, ti ga sretniš i popričaš sa njim, sva negativnost nestaje i kažeš ne da je vredelo, nego kad ću ponovo, znaš. Ali Stefane, koliko tu, da kažemo, pobeđuješ iz sebe, možeš psihički da si jako onako čvrst, da jednostavno istraješ taj put koji nosi evo sve to. Pa, baš to. Znači, ja ovo kažem ljudima, ono, ja ovo, ako me čovjek pogleda, on bi rekao, no, neki rukometaš ili, ono, ne znam, američki fudbal ili ragbi, znaš, ono, ali, dobro, kod mene malo kilaža varira, gore dole od putovanja, koliko sam spreman, koliko treniram pred put i tako, ali sve je u glavi, znaš, ja sam vidjao ljude koji, ono, su maksimalno spremni, to je svaki mišić, to je sve, i onda odustanu poslije jednog dana vožnje. Sve u glavi, znaš, ako ti sebi kažeš, ja mogu da pređem 2000 km sad, ono, po, ne znam, planinama i ostalo, znači, rekao sam, idem i mogu i to je to, ali isto je bitno da znaš i da poštuješ planinu, na primjer, ja sam to naučio na teži način, kao i sve u životu, sve učiš na teži način, ja sam, na primjer, ono, morao uhvati meća da bih ja znao da poštujem planinu i da kažem, ja kad vidim gore, ono, kuva, ono, da su oblaci, da ostanem jedan dan u podnožju, da sačekam drugi lepše i uživaš sutra nego danas da se mučiš, ono, znaš, ali sve ti to izađe vreme. Naravno, evo, pred krajem intervjua da te pitam, ti si radio i izložbe, tako, da, neke, da, i pored tih svojih projekata koje smo već neke pomenuli, šta si tu, da kažem, izlagao, kako je to prošlo? Pa, dosta sam aktivan na tom polju, ali naravno, kao i sve ovo što se ja bavim, ja toga nemam nikakvu zaradu. Ja to radim i srca i negdje obezbeđujem neki financijski mir sa totalno druge strane. Ono, mislim, jednostavno ne želim prosto da to uđe u nešto što mi donosi novac. Ali, baš zbog toga smatram da to nosi određen kvalitet, zato što sve radim iz srca, radim ono, bez ikakvih ustezanja ili nekih savjeta ili ne znam, ono, znaš, kao dobronamjerni savjet, kao sad iseci ovaj kadar ili ovo, neću, hoću da, to je moje, jednostavno, to je moj pečat nekom putovanju. Jednostavno, ja imam potrebu da sve to što doživim, jer kažem, ja nisam od onih ljudi koji će sad da prave, ne znam, prosjek brzine na, ne znam, 100 km. Da sam od tih ljudi, ja bih, ono, verovatno profesionalno se bavio biciklizmom, jako poštujem te ljude, ali kažem, ono, i interesu se volim da pogledam, ono, Tour de France ili Giro d'Italia ili to, ali ja sam iz potpuno druge priče. Meni je bicikla sredstvo da što više saznam i da prikupim što više podataka i, naravno, imam inspiraciju za to što radim.
E sad, što se tiče izložbe, pa naravno, najviše sam ono, naišao na razumevanje u početku u svom gradu, u Čačku, gde stvarno su mi sve institucije kulture izlazile. U susredi sam se ja, znaš, ono, mislim, ja sam studirao grafički dizajn i web dizajn, to je nešto što ima veze sa umetnošću, pogotovo u audiovizualnom, da, posle sam učio videoprodukciju i tako dalje. To ima veze s nekom umetnošću, ali znaš, kad ti dođeš ono kao student sa torbom u ruci, kažeš, ja sam taj, mogu ja prikažem film ono, u velikoj sali, ono, gde je 700 ljudi, ono, i gde treba, gde ljudi plaćaju debelo da bi dobili to, znaš. I onda, znaš, prvo te pogledaju i onda kao... Da vide koliko si ozbiljan. Da, ono, znaš, pa kao, ajde, okej. Okay. Mislim, ono, pogledaju sve i onda su iznenadi, znaš, kad, mislim, ono, ušeta malo 20 godina, nosi... ne znam, ono, u ruci je neku torbu, pokazao je plakat koji je dizajnirao za film i to. I onda znaš, ono, stvarno, na primjer, sećam se Biciklom Hilandara film, kada je bila premijera, to je bilo ovako ljudi, znači, ono, baš je bilo prepuno. Međutim, posle shvatiš, znaš, ono, to je bilo, znaš, Hilandar, to je bilo nešto novo, to je nekako u ljudima budilo nešto, znaš, ono, na primjer, napravim izložbu koju nazovem Dva točka, gde hoću samo da kažem figurativno sve ono što želim da predstavim, sva ta putovanja, koje sam zemlje prošao i tako dalje, gde imam crteže sa puta, priče, jako zanimljive stvari, pojavi se, ne znam, 50-ak ljudi, znaš, od kojih je 20 mojih rođaka, ali meni, na primjer, ta izložba bude draža i sve mi to bude super, znaš, ono, pa onda, na primjer, ono, posle toga već krenulo ono, pozivi na festivale po Srbiji, ono i međunarodnog karaktera, pa su tu bile i neke nagrade, pa Biciklom putevima srpske vojske dokumentarni film je bio na premijerno na RTS-u u okviru emisije Trezor, koja mislim više ne postoji zato što su je ukinuli, što je meni posebno ono nekako žao. Prosto me pogodilo, zato što je to nešto što kad pomislim na RTS, ja pomislim na Trezor, ono tipa u, ne znam, ono, vratio sam se iz grada, u jedan noć pustim TV, ono, Trezor, znaš, ono, to mi je nešto, vežu me neke uspomene za tu emisiju i baš mi je bilo neopisivo drago što sam, ono, kostao u toj emisiji, što sam imao priliku da kažem, ono, nešto, ono, i da su okvir upravo te emisije pusti premijer, ono, RTS-u, moj dokumentarni film, znaš, to mi je bilo, ono, znaš, ostvarenje sna. Tako da, ono, kažem ti, ono, širom Srbije sam, ono, izlagao, Beograd, ovdje dosta, mislim, ja Beogradu generalno vezan sam za Beograd i, i ovdje radim i, ono, i živim, tako da... Imao si jednu zanimljivu situaciju sa policajcima kad je bila izložba, možeš to da ispričaš ovako da, po kraju? Da, to mi je bilo zanimljivo, zato što bio neki kišni dan, ja se baš zadesio u Čačku i tad je bila izložba u Domu kulture u velikom holu, ono, baš putevi srpske vojske i ono, sad, jako zanimljiva izložba, onako baš nam to napravio koncept, bio, jako se trudimo oko toga, sve izgleda profesija. I sad ja ušao ono, da se sklonim od kiše i vidim dvojicu policajaca ono, u uniformama, sve koji idu ono, i gledaju postavku i ono, komentarišu, ono, kaže kakav je ovo car čoveč, tišao, kaže na ovaj drugi kao, jo, kao ja ne mogu verujem, kao da li je Čačan, ono, ma jeste sigurno, znaš, kaže ovaj drugi, ono, i meni prosto bilo, ono, znaš, rekao, da li da im kažem, ono, da sam ja, rekao, ma jok, rekao, neka, ovako mi je veće uživanje, znaš, i ta sama spoznaje, ono, da eto, znaš, ono, da neko vidi, ono, da poštuje to, ono, ma koje profesije čovjek bio i to, mislim, samo ti kaže, ono, znaš, ono, čovjek, mislim, ono, evo, to je to, ne treba mi, ne znam, ne treba mi neko priznanje, ne znam, ono, ne znam koje, mislim, to mi je dovoljno, ono, znaš, tako da. I Stefan, evo, na samom kraju intervjua te pitam, kako ljudi koji, recimo, požele da, naprave te ture, da putuju, da obiđu to što si ti obišao, da li mogu negde da te kontaktiraju, da li ti pomažeš takvim ljudima, da li im, recimo, ljudi koji će ovo gledati? Da, u suštini... Ranije sam imao neku ideju da ja to kao masovim, da ja od toga, ne znam, zarađujem, da ovo, ono, međutim video sam, hej, neću da ono što mi daje inspiraciju u životu, što mi je zanimljivo, da mi postane profesija. Jer posao kao posao ne treba da bude nešto što ti ispunjava. Neću to da kvarim, jednostavno. Tako da sam ja htio to da omasujem, da zovem ljude, da napravim neku organizaciju i tako dalje, sad ne. Sad uvek ono hoće da dam dobronameran savjet i sve više mi prija da putujem sam. Jer nekako prilagodim se sebi, prilagodim vreme sebi i situacije, volim da snimam, fotografišem, to uzima mnogo vremena. Tako da to je nekih ono 15 dana kad se ja ono dođem i ono, znaš, ono, dosta mi je svega, ja ono idem na nešto
svoje, ono, znaš. Ovaj, tako da, u suštini, ja ću uvijek, ono, mogu vam i pronaći na Stefan Lukić na Facebooku, ja ću svakako, do sad sam, kažem, preko 50 ljudi sam, ono, detaljno upustila, dao, na primjer, za put biciklom do Hilandara i rutu, ono, tačno kojim sam ja išao, koji je jako zanimljivo, nekim bespućima, Bugarske i tako da, ovaj, tako da je to... Ovaj, ne praviš zajedničke ture, dakle, ali ćeš pomoći svakom nekim savjetom? Ne pravim te zajedničke ture, eto, znači, savjet uvek za bilo šta, mislim, to može svako kome zna, ono, mislim, vjerojatno će se ljudi javiti u komentarima, ono, tipa, da ove emisije kojima sam pomogao, jer nikad mi nije bilo teško da napišem kilometarsku, ono, poruku, da odgovorim nekome za koga vidim stvarno da je čovjek koji je ozbiljan, koji hoće negdje da otputuje i kome to želja. Znači, nikad mi to nije bio nikakav problem. Baš iz tog razloga što znam koliko je meni bilo teško da pronađem ono, informacije i koliko sam jednostavno imao problema zbog toga što neke informacije nisam imao. Jednostavno nisam imao dakle da saznam, jer, kažem, ono, tek je to u povoju. Kažem, ono, pogotovo za taj cikloturizam. Pre samo 7 ili 8 godina, ovaj, kad sam ja negdje kretao zbiljnje u tu priču, vrlo malo ljudi je bilo, se bavilo ovim. Danas već imate, ono, mislim, baš, ono... Sve više i više. Sve više i više, da. Stefane, hvala puno za ovaj intervju, puno sreće i uspjeha u daljem i poslu i ovom, i da prođeš što više kilometara, pa sljedeći put da nam pričaš, recimo, ne znam, o Zimbabveu, kakav je. Hvala, ali potrudit ću se da pronađem, ono, između ostalih neku državu, kao što je Albanija, pošto, znaš, to kao... Jako, to, da, jako interesantno. To ljudi, ono, ne znaju, znaš. Hvala ti još jednom za intervju. Hvala tebi. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Prijatno.